nećemo da spominjemo imena festivala, ali jako je dobro, dešava se na Dorćolu, meni je to jako drago da je to ovde u Kralja Petra, jedno od omiljenih najlepših dorćolskih ulica, prava stvar. Ja ću morati sada ovde malo da pronjuškam šta se ovde dešava i koji su sve dizajneri prisutni. Moj omiljeni dizajner je Marko Mitanovski. Divno je, jako mi se sviđa stage, kao DJ prvo sam gledala stage, muzika je super i mislim da je super, treba nam više ovakvih eventova, prvo da se družimo malo, jer niko nema vremena za to, a drugo da na jednom mestu možemo da obavimo shopping, druženje, sve. Mislim da je sjajna ideja, da je super što imamo sve naše brendove na jednom mestu, mislim da svi više kupujemo online i ovako je već najlakše da su nam svi naši na jednom mestu.